dobrodošli u prvu epizodu na mom kanalu. Danas ćemo igrati Minecraft. Evo, ovo je survival mod i nazvat ćemo ga Minecraft. Može preživljavanje. I evo sad će da se, da kažem, craftuje moj world. I evo nas u našem world. Sad će da se stvorimo. Da tepnemo neko drvo možda malo. Sad ćemo dobiti daske. Samo da ih napravim. Još nisam ni cepnuo ni malo. Idemo sad malo na ovamo. Može ovo. A ovdje će da nam bude kuća. Podrum, šta god. I evo sad će da napravimo crafting table. I također i štapiće. Zaboravio sam da kažem. Evo sad će da napravimo pit. Kopamo. Sad ćemo opet, ali kameni. I nastavljamo da kopamo.
I evo neka mala platformica da kažem, ne, to sad ću napravimo kao kolibicu da kažem, podrum. I sad kopamo dok ne sagradimo. Iskopali smo, sad treba da sagradimo malo ispred kućicu. Evo ovako. Sad će da bude gotovo. I nadam se da je ovo gotovo. Samo vrata da napravim. Ako vam se svideo ovaj video, ostavite like, share and subscribe. I subscribe. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!